Današnja akcija davanje krvi u Šidu protiče sasvim uredno, ona je za sada i uspešna. Preko 30 davalaca je prošlo pregled za prvih sat i 15 minuta i još davalaca dolazi, što je veoma ohrabrujuće u ovom periodu kada su značajno smanjene rezerve krvi. Smanjene su sve rezerve krvi svih krvnih grupa, naročito A i nulta krvna grupa sa naglaskom na RH negativne krvne grupe. Tako da bih ovu priliku iskoristio da apelujem na sve davaoce, dobre davaoce krvi i na one koji redovno daju i oni koji imaju želju da to učine, da se odazovu na naše akcije. Ako su u Novom Sadu i okolini, mogu da dođu u naš zavod koji se nalazi na adresi Hajduk Veljko 9a. Radno vreme je svaki radni dan od 7 do 19 časova i da se odazovu na naše akcije širom Vojvodine. O tom rasporedu akcije mogu da se interesuju kod nas u zavodu, da nazovu ili da dođu da vide na našem sajtu budidavalackrvi.com da se informišu o nedeljnom planu akcije.